Mi smo 11. godina zajedno sa koalicijom za Pirot u vlasti ovdje u Pirotu. Bili su tu i radikali i demokrate, pa su išli, dolazili i vraćali se. Mi smo jedini ostali svo vremena i pokazali da mislimo dobro ovom gradu i želimo dobro gradu. I politika moje partije je za Pirot i Piroćance, jer mi živimo ovdje, ljudi glasaju za nas ovdje, glasuju za Socijalističku partiju Srbije, ali glasuju na osnovu toga kako mi radimo. Mi se trudimo da svojim ponašanjem, svojim gradom doprinesemo, što ljudi vide u nas perspektivu i da što više dolaze kod nas normalno i da izborimo glas u Socijalističku partiju Srbije. U posljednje vrijeme ima različitih događaja kada je u pitanju promjena vlasti na lokalu u mnogim gradovima, scenariju u Kragujevcu i da ne nabrajam druge. Kako vi procenjujete u ovom trenutku stabilnost lokalne samouprave? Evo i sada trenutno skupština, vidite sami da je skupština ide svojim tokom, da većina je, i to većina pozamašna, ogromna većina, radi svoj deo posla. Politika je to, svaka pozicija je normalno. Ja kad sam bio opozicioni godina, ja sam se borio da porušim vlast. Verovatno i to je zadata svake opozicije. Ali mislim kako je matematika sad ovdje kod nas, da to bit će mnogo teško. Svako ima pravo da se bori za vlast i opozicija naravno nastoji da stigne do vlasti. Sad načini borbe su, makar u Srbiji, ne znam, šire, ponekada dosta čudni. Čaršijom kruže različite priče o pokušajima da odbornici pređu iz jedne u drugu stranu, na drugu stranu i tako dalje. Mnogi ističu da je mnogo toga u rukama SPS-a, odnosno Vidojka Panajotovića. Kako vi to komentarišete? Ja prvo bih da kažem, ja sam uvijek da se izbore dobio na izborima. Znači, izbori su na izborima i ko dobije treba se poštuje cijeli 4 godine zabran, izvolite vlade. Ja sam uvijek ponavljam, sad ponavljam, ja bih volio da je SNS nam u vlasti u Pirotu. Da, samo iz jednog razloga malo pre sam rekao, zbog Pirota i Pirotjanaca. Oni su partija trenutno najjača u Srbiji, imaju ogrom broj ministarstva koje pripadaju njima. I mi smo deo vlasti na političkom nivou. I onda bi zajedničkim snagama pokušali da donesemo što više stavlja u Pirotu da bi se video politak i da bi narod bolje živio. Ja sam tu njima predložio, nisam dobio odgovor, da ne za ni ne, evo to možda već 2 mjeseca već ima. A ovo drugo što ste rekli da se zavisi od mene, pa nisam ja. Ja sam samo sad izabran pre neki dan za predsjednika Pirotskog socijalista. Mi imamo organe partije, imamo rukovodstvo partije, nisam sam ja, imamo centralu partije. Ali ne vjerujem da će se desiti nešto spektakularno, jer ja ne pripadam onoj grupi ljudi koji ne drži reći. Znam, nezvanično saznajem da je bilo neki kontakata i visokih funkcionera ovdje sa predsjednikom opštine, možda i sa vama, da eventualno se napravi neka kombinacija, ali isto to, informacija postoji da SNS još uvijek ili razmišlja ili ne želi da uđe u vlast ili želi da sama uspostavi vlast. Sa mnom niko nije razgovarao na tu temu, ja mi poštujem da smo se dogovorili, imamo koalicijni sporazum sa koalicijom za Pirot i ja stvarno ne znam, i čuo sam ja te priče, sporno da, ali ponovno kažem, svaka opozicija se bori da osvoji vlast i mislim što bi onda postojala kao opozicija ako ne žele, i što bi učestvovao neko na izborima ako ne žele da osvoji vlast. Ali o toj trgovini mislim da tu je malo krivi zakon u lokalnom izboru i zakon izbora poslanika. Mislim da ako partija jedno loži puno i volje i truda i energije i para i bilo šta i članstvo svoje i onda izabere nekog odbornika ili poslanika koji zaslužuje ili ne zaslužuje, sa o tome neće da pričamo i onda on počne da vodi svoju politiku i da ne bude neko, da ne kažem, politička, da ne kažem šta. Mislim da to nije na mjestu i mislim da je to za kratki period. Ja sam u policiji dugo godina, ovdje sam sigurno 30 godina uopšte, ja uvijek ponavljam i to je istina. Otac moj i ja smo u opštini odbornici od 57. godine. Verovatno nešto znači to, znači moramo da držimo reči. I držimo reči, ja i tako sam učen i vaspitan od mene da ne moraš gledati čovjeka u oči da glažiš. To je ono što najgore, što i ne volim da me daš, iskreno kažem. Sad ću vas pitati nešto što vas možda do sad niko od novinara nije pitao. Rekli smo faktor stabilnosti, pomenuli ste i oce i vas da ste u lokalnoj samoupravi dugo. Ukoliko bi recimo vrh stranke naložio da razmišljate drugačije, kako bi vi reagovali? Pa neće nama da naložimo stranke da razmišljamo drugačije. Prvo, matematike je čudo, ja sam rekao 29 odbornika. Trenutno mi sa SNS-om, ja tu ne računam ove priveske što oni imaju pored njih, to je svoje poštovanje, ja pripadam Socijalističkoj partiji Srbije,
grupa građana i ona to ne može da bude na istom nivou kao i moja partija. Zna se šta je Slučka partija u Srbiji, zna se šta je u Pirotu. Ja bi sa njima nemao 15-16 odbrana. A do 29 je puno. Vi ste u vlasti koja... I kad bi ušli sad, to bi tu vlast činili 8-9 grupacija, što je malo je pitanje kako to traje. A sa druge strane, vi ste u vlasti koja je do sada uradila dosta za Pirot, pre svega zahvaljujući toj saradnji. Ja sam zato i pozvao SNS da dođu u vlast. Uradimo još više. Sada je šansa i njima i nama da pokažemo Pirotjancima da smo sposobni. Da se lakše uđe u ministarstvo. Tako, to je broj jedan. A idem, našim skupinima pokažemo da želimo dobro u ovom gradu. Bilo iz koje političke partije da dolazimo, da li je vlast ili opozicija ili Pirotjana. Ja sam malo rekao, Pirot i Pirotjanci moraju budu na prvo mesto. Svih nas, ne samo Slučke partije sebe, ne svih stranaka, pa čak i ove grupe građana koji su ušli u opštinski parlament. Dakle, vaša politika je da se na izborima osvaja vlast? Pa to bi trebalo da bude politika svih, ne samo naš. Znači, izbori su, sednemo, dogovorimo se, ko ima većinu, da će da vlada i to je nemirno. A mi ćemo da kritikujemo i meni je drago kad imamo dobru poziciju, jer ako ima dobru poziciju, onda vlast lakše funkcioniše. Imaš koga da tu usmerava da vršiš vlast. A ako imaš lošu poziciju, onda se malo čovjek opusti pa ne zna što da radi.